Kako vam se sviđa u prevoz u gradu Beogradu? Da li vam se sviđa u gradu Beogradu prevoz? Vas pitam, kako vam se sviđa prevoz? Da li vam je dobar ili loš? Da vas pitam nešto, kakav vam je prevoz u gradu Beogradu? Da li je dobar ili loš? Dobar. Da vas pitam nešto, kakav je prevoz u gradu Beogradu? Dobar ili loš? Odličan. Zadovoljni ste? Jesmo. Da jeste vi zadovoljni prevozom u gradu Beogradu? Jesam. Jeste? Jesam. Jeste vi zadovoljni prevozom u gradu Beogradu? Da. Zadovoljni ste? Jeste vi zadovoljni prevozom u gradu Beogradu? Nisam. Nisi zadovoljna. Jeste vi zadovoljni prevozom u gradu Beogradu? Jeste. Jesi ti zadovoljan prevozom u gradu Beogradu? Nisam. Šta bi ti, koje zamerke ono? Izvinite, vas pitam, da se vi... Ne, ništa. I da vas pitam, kakav je prevoz u gradu u Beogradu? Osrednje. Osrednje. Nije ono baš... Najbolje. Nije najbolje. Dobro, hvala.